5. aprila je istekao rok za podnošenje prijava po konkursu grada Užica za sufinansiranje mera energetske efikasnosti. Kao što se i očekivalo, stigao je veliki, a možemo reći i rekordan broj prijava. I ove godine smo imali 383 prijave, što je rekordan broj u odnosu na prethodne 4 i ova 5. godina kada se sprovodi konkurs za mere energetske efikasnosti. Ono što moram da istaknem jeste da je najveće interesovanje bilo za subvencije za kotao na gas. Imamo 169 prijava i 169 zainteresovanih ukupno. To kažem u odnosu i na kotlove za zgrade i na kotlove za kuće. Znači nismo još uvek razvrstali, manji je naravno broj prijava koji se odnose na zgrade. Uglavnom su to domaćinstva, odnosno kuće. Stiglo je više od 90 zahteva za sufinansiranje izrade spoljne izolacije i oko 100 prijava za zamenu stolarije. Najmanje interesovanje, nažalost, jeste za kotlove na pelet, kažem nažalost, zato što je to ekološki energent i treba i to propagirati. Naravno da je nama strateški cilj jeste gas, ali naravno treba ići u pravcu korišćenja biomase, jer nam je to također koristan energent u smislu ekologije i zaštite životne sredine, odnosno kvaliteta vazduha. Ono što sada sledi jeste terenski obilazak komisije koja će na licu mesta utvrđivati tačnost podataka koje su vlasnici objekata naveli u svojim prijavama. Da izbodujemo sve pristigle prijave i da za nekih mesečak dana najdalje dobijemo jednu listu na osnovu kriterijuma, dobijemo bodovnu listu, kako ćemo poslagati da vidimo koliko ćemo moći da isfinansiramo pristiglih prijava. Ove godine za sufinansiranje mera energetske efikasnosti opredeljeno je 14 miliona dinara, što je takođe najveći iznos do sada. 3 miliona su odvojene za izolaciju, 2 miliona su odvojene za stolariju, 7 miliona smo izdvojili za kotlove na gas i 2 miliona za kotlove na pelet. Međutim, imajući u vidu da imamo samo 14 pristiglih prijava za pelet, bit će dodatne raspodele, preraspodele sredstava, odnosno gledat ćemo da što veći broj prijava bude zadovoljen u smislu dobijanja subvencije za kotlove na gas. Ne može se tačno reći kada će oni koji su podneli zahteve dobiti informaciju da li su prošli na ovom konkursu, ali preliminarne liste mogu se očekivati početkom juna meseca.